Okej, dobro, malo smo se zabavili, aj vidjeli smo neke stvari. Znam da je vama sada krivo što ste niste javili, pa niste dobili poklon, ali šta da vam radim, sad je kasno, vidite, ipak isplati se kad je čovjek hrabar i krene u maglu, pa ne zna šta će da bude, ali dobro, šalim se malo. Dobro, ajmo sada da pričamo malo ozbiljne stvari, pošto onda sad sve bilo neozbiljno, što sam rekao, ali rekao sam da ću sada malo govoriti o stvarima koji uništavaju brak. Znači, ovo je da sada bilo stvari koje su pozitivne, koje trebamo da radimo, da bi brakovi bili uspešni, a ako ovo radimo, bit ćemo neuspešni. I ovo može da doprinese da se odnos završi. Znači, ovo treba da izbegavamo. Četiri stvari u jednom odnosu koje sam nazvao jahači apokalipse, znate tamo u Otkrivenju 6, gde se govori ona četiri jahača koja donose pustoš, koja donose destrukciju, uništenje na zemlju i zavisno od nekih prevoda sad neko, taj prvi jahač je pohlepa, ili antihrist, zavisi kako nekih prevodi kažu. Drugi jahač je rat, onda imamo glad i bolest kao treći jahač i naravno smrt dolazi kao posljednji jahač. Oni ne dolaze svi odjednom, nego dolaze jedan po jedan. I svaki koji dolazi je sve razorniji i donosi veću destrukciju. E sad, znači, postoje neke negativnosti u braku koje dolaze jedan za drugim. Jedan za drugim. I donose pustoš u našim odnosima. Ako ih ne prepoznamo i ako ih ne zaustavimo, naš brak, kao što sam rekao, može da dovedu do potpunog uništenja jednog braka. To su stvari koje donose patnju i bol u naš odnos. E sad, ljudi me često pitaju kako mogu da znaju da li ima nade za jedan brak? Kako, da li možemo da znamo da li neki brak može da se popravi ili je skroz gotovo? Gde je ta granica? Gde je ta granica? Ako pređemo, gotovo je, nema nade. Da li to uopšte postoji? Da li to može tako? Šta je odgovor na to pitanje? Odgovor na to pitanje jeste da svaki brak ima tačku od koje nema povratka. Svaki brak. E sad, šta je tu problem? Problem je što svaki brak ima različitu tačku odakle nema povratka. Ne postoji jedna zajednička tačka, pa da kažemo kad se ove stvari dese u jednom odnosu, gotovo je. Naprimjer, za nekoga je prevara u braku tačka odakle nema povratka. Ljudi kažu to da se meni desi, to je kraj. Preko toga ne mogu da pređem. Ima parova koji prelaze preko tih stvari, teško je, ali uz Božju pomoć ljudi to prevaziđu i nastave da žive dalje. Neko kaže, tačka odakle nema povratka je nasilje u braku. Pa imamo te slučajeve, na primjer, muž lupi ženi šamar, što sam naravno protiv toga, apsolutno, žena se pokupi i ode. Jer je u tom odnosu, to je tačka odakle nema povratka. A opet svi znamo sigurno ljude u čijim brakovima godinama je prisutno nasilje. I oni ostaju zajedno. Oni ostaju zajedno. Sad možda zamislite dve žene koje pričaju. Jedna je napustila muža zbog šamara koje je dobila, a ova druga 10 godina trpi nasilje. I ova koja 10 godina trpi nasilje, ona kaže ovoj ženi blago tebi, pa šta je jedan šamar za 10 godina? Ne opravdavam to, naravno. Ali vidite kako se menjaju perspektive, kako posmatramo stvari. Ova žena koja nikada nije bila maltretirana, na prvi šamar odlazi. A ova druga, ceo život sedi i trpi. Zašto je to tako? To je zato što mi često tolerišemo stvari koje ne treba da tolerišemo. A ne tolerišemo stvari koje bi trebali da tolerišemo. Mislim, mi to nikakva igra reči, već jednostavno tako. E sad, dok ja pričam o ovome, obično ljudi koji su ozbiljnim problemima i kada slušaju ovo što kažem, oni prvo što pomisle jeste da li smo mi u našem braku došli do tačke, dakle nema povratka. Što je stvari pogrešno pitanje. Pravo pitanje je šta nas gura prema toj tački odakle nema povratka.
E, to su ova četiri jahača. Apokalipse koje žele da naruše svaki odnos. Pa koje su to stvari u našem braku koje najavljuju propast i katastrofu? Prva stvar, prvi jahač, kriticizam. Kriticizam, to znači da se stalno u braku kritikujemo. Da li ste tokom odrastanja više slušali reči ohrabrenja ili kritike? Kritike. Ste sigurni? Vidim da si gledaj me. Da. Pa uglavnom ljudi kažu kritike. Ogromna većina. Mi smo vaspitavani tako, na kritikama. Roditelji su nas tako vaspitavali. Oni ništa nisu znali o ovome. I većina roditelja, ogromna većina roditelja, izrazito dobro namerna prema svojoj deci. Ali ipak koristi kriticizam. Jedno je kriticizam, drugo je kritika, to ću posle objasniti. Koriste kriticizam da nas motivišu da budemo bolji. Oni očekuju, ako nam stalno govore loše, loše, da ćemo mi da kažemo, e pa vidjet ćeš da ja neću takav biti. E, vidjet ćeš kada proradi inat, sad ćeš da vidiš da nisi u pravu, pa ću ja sad baš da budem dobar. To se skoro nikad ne dešava. Tako da sam ja odrastao po tim uticajem, da je meni moj tata koji me voli, govorio, pa tebe ništa neće biti u životu. Da, to mi je. Ti ćeš biti najgori, onako ono. Ti ćeš biti kao džubretar, onako ono. Onda će ti da nosiš ono crveno, onako ono, narandžasto, i mi ćemo da ti vidimo, noga ne bojiš, a mi ćemo ti mašemo, onako. To je bio pokušaj moj oca da me motiviše da učim, da budem bolje dete, ne znam, eto, to je to. Mislim, sad sa ove distance ja to razumem. Možete da zamislite kad nekoga odgajate po time, svi su drugi bolji od tebe, ti si glupa, ćuti i tako dalje i tako dalje. Mi počinjemo da verujemo da je to istina. To se zalepi za tebe. Čak i kad mi posle imamo svoje porodice i sve to, mi dalje se borimo sa tim stvarima, sa nekim identitetom, sa tim niskim samopouzdanjem, zato što je to kritika doprinela da se tako osjećamo. Neko izračunao da kada kažemo nešto loše, tako neki kriticizam, izgovorimo u nečiji život, da je potrebno 7 puta da izgovorimo nešto pozitivno da bi poništili uticaj te loše stvari. Znam, 7:1. 7. Nemojte da mislite da je to sad ovako nije bitno. Znate za onaj eksperiment 2 čaše vode? Čuli ste možda za to? Jednoj čaši vode su govorili pozitivne reči. Drugoj čaši vode su govorili negativne reči. I to su radili danima, nedeljama. Posle toga su stavili tu vodu pod mikroskop. Voda kojima su govorili pozitivno, ti kristali vodeni i atomska molekularna veza je bila čvrsta. A ima slika baš, možete da vidite, nađete verovatno na internetu. A voda kome su negativno govorili, te veze su bile sve prekinute. Izgledala nekako stara. Slomljena. Znate koliko procenta ima u ljudskom telu vode? Preko 70%. Preko 70%. Strašan uticaj pozitivnih i negativnih reči. Samo na tom primjeru možemo da vidimo. Znači, kriticizam. Mi smo odrasli tako, pa sad često, znate ono kada govorite svoje deci, a prepoznate vaše roditelje da govore iz vas, vam se desilo to? I obično mi prepoznamo ono negativno. Da. Sećam se, kad je Goca prvi put rekla, prepoznala sam svoju majku da govori iz mene, ali to je bilo u lošem kontekstu. Ne ono pozitivno, nego... Ali dobro je da to prepoznamo. E sad vidite, problem je kad mi tako komuniciramo u braku. Stalno kritikujemo jedan drugoga. Gledajte, to se dešava. Znači, ne znači da je vaš brak u totalno lošem situaciji ako prepoznate takav način komunikacije jedan kod drugog. Ali ako se to razvija, ako se to ne zaustavi, onda se pravi put za drugog jahača. A on dolazi i donosi još veću štetu.
Znači u svakom odnosu mi to nailazimo. E sa šta je lek za ovo? Lek za ovoga je da govorimo pozitivno jedan drugome. Da hvalim. Ja se sjećam kad je mene Goca prvi put pohvalila. Jedan od prvih puta. Kad sam ja shvatio kako ovo funkcioniše. Imali smo neku veš mašinu, stalno se raspadala onako i sve to. I ja sve završavam super lepkom. Super lepak, sve lepi. Papuče. Srednje ime, Neša. Papuče, patike, lava bo ako pukne. Super lepak, lepi, jako dobro. Imali smo neku mašinu, onako ima onaj sud, onaj za vodu, znate, onako, on stalno, kad povučeš, on ostane u ruci, ono ja sud ostane unutra. I onaj viče, ajde kao popravi i naravno, kako se to popravlja, znate, super lepak, 100 dinara na trafici. I ja to lepo zalepio i onako, to je to. Posle pola sata dolazi Goca i kaže, e, baš si lepo ovo popravio. E, to sam i ja mislio. Da je ostalo u ruci. I kad je ona to meni rekla, prvo, ja sam odmah skočio i otišao sam da vidim jel to stvarno tamo stoji. I kad sam video da stoji, ja sam onda shvatio da ona mene pohvalila. Ali pošto sam ja negativno bio programiran, ja sam to mislio, pa ona se sad onako ironično mi to govori. Kao to kritika, a si popravio, ono svaka ti čast, ono samo, da, razumete. A u stvari to je bila pohvala, ali pošto moj uho nije naviknuto na pohvale, nek su mi kritike onako prirodnije, meni to bilo čudno. Ja sam morao da proverim, da vidim kako je stanje tamo. Zašto ovo kažem? Zato što mi obično tako razmišljamo. I kad nas neko pohvali i kada neko lepo priča, mi gledamo, aha, šta ovi hoće čovjek od mene, ono, sigurno ima neki plan, čim je ovako nešto, preterano je ljubazan, ono, jer znači, nama je čudno kad je neko, kad se ophodi prema nama na neki normalan način. E sad, postoje razlika između zamerke koje mi dajemo, znači ovo ne znači mi sada samo pozitivno govorimo, jao, kako si lepa, kako si dobra, a u stvari to ne mislimo tako. Znači normalno je da postoje stvari koje nam smetaju i koje treba da ispravljamo. A onda dajemo zamerke. U čemu je razlika između zamerke koja je pozitivna i kriticizma koji je negativan? Kriticizam se odnosi na osobu, napadamo karakter njen. Sad ću vam dati neke primere. A zamerka je, mi pokušavamo ponašanje da ispravimo. Znači, jedno je kad pokušavamo da ispravimo ponašanje, a drugo je kad napadamo karakter te osobe. Znači, kad vidite dva političara da se svađaju, sasvim je okej da se svađaju oko različitog programa. Različito misle. Ali, kada kažu ti si, kada krenu da vređaju karakter jedan drugoga, to onda postaje neukusno. I to se nikad ne radi. To je van kulture dijaloga. Kod nas je to ne postoji, ali je to, u normalnim zemljama je to tako. E, pa sad recimo, kako bi to izgledalo u braku? Naprimjer. Šta je zamerka? Naprimjer, dogovorite se da večer provedete zajedno. A muž pozva prijatelje da gledaju utakmicu i na pivo. I kako vi reagujete? Zamerka je ovo. Volela bi da si me pitao pre nego što si pozvao prijatelje kod nas kući. Nekako sam želela da to vreme provedemo ja i ti sami. Hajde ponovo da isplaniramo naše vreme. To je zamerka. Znate šta je kritika? To si sad uradio. To je pretnja. To je sledeći nivo. Kritika je ovo. Kritika je ovo, zašto stalno stavljaš prijatelje ispred mene? Pa ja sam ti poslednja na listi. Jel ti to izbegavaš da provodiš vreme sa mnom? Vidite kako ista stvar može da se kaže na dva sasvim različita načina. I kako su posledice toga drugačije. Znači, prvo smo rekli da to što je osoba uradila ne dopada nam se, izneverila naše očekivanja i nudimo rešenje. Hajde da ponovo isplaniramo naše vreme, samo ja i ti. A ovo drugo je sada napad. Napad. Pa ti, evo, imam još primjera to. Naprimjer, nemate benzina u autu, a muž obeća da će da ga napuni. I naravno on to nije uradio. Šta je zamerka? Zamerka je opet nema benzina u autu, nervira me, znači kažemo kako se mi osjećamo, nervira me što ga nisi sipao, a obećao si. Da li možeš to da središ sutra? Znači mi jasno kažemo kako se osjećamo bez nekih lepih stvari i sve to.
Uzet će njegov auto. A slušajte isto to kako izgleda kritika. Zašto ništa ne možeš da zapamtiš? 1000 puta sam ti rekla da napuniš rezervoar, a ti ništa. Pa ti mene nikad ne slušaš i tako si nemaran. Sad već napadamo ličnost. Napadamo karakter. Primećujete razliku u ovom? Je li vam jasno ovo? Šta je zamjerka, a šta je kritika? Znači, jasno kažemo kako se osjećamo, koje emocije imamo, da se ne slažemo sa nečim, ali napadamo ne karakter, nego to što se desilo, neku pogrešnu odluku koja je doneta. A kad napadamo karakter, to onda postaje mnogo ličnije. I mnogo didiknije. I naravno, kad takom nekom kažete, sledi onda odgovor od te osobe koji nije prijatan i tako dalje. Znači, koristimo reči, pohvale i ohrabrenja. Treba da promenimo način svoje komunikacije. Koristimo reči koje izgrađaju. Kako Bog sa nama komunicira? I čitajte pisma apostola Pavla. Tamo u Novom Zavetu. Crkva u Korintu, katastrofa. Pa ja ne znam da li ima nešto dobro kod njih. Takvi gresi koji nisu zabeleženi ide u Korintu. A on počinje, zahvaljujem Bogu za vas. I molim se za vas. Znači svako njegovo pismo, pogledajte njegova pisma, svako pismo, svaka poslanica počinje kako? Pozitivno. Vaša vera, ovo, vaše davanje, vi ste ugled, meni ste ohrabrenje, sa radošću se molim za vas. Znači svako počinje pozitivno, a onda posle kad ih izrešeta, onda i posle kaže ono što jeste. Ne zatvara oči pred stvarnim stanjem. Krene pozitivno, ukaže lepo tamo šta je, najdirektnije, i to je to. Znači čovjek je bio dobar način, dobar komunikator u svemu tome. Kako Bog nama govori? Kad želi da nas ohrabri. E, stvarno sam verovao u tebe, ali tako si mi izneverio ovaj put. On, opet si to uradio, 1000 puta si to pogrešio i ponovo sad dolaziš kod mene i tražiš da ti oprostim. Ti stvarno misliš da ima vremena za tebe i za ova. Pa kad ćeš da nauči? A gdje čoveče, nauči već jednom ono. Je li tako Bog govori s nama? Ne. Ne, uvijek milost, leper, ajde možeš ti to, možeš ti to. Bog se nikad ne slaže sa grehom, ali ima načina kako da nas ohrabri. Načina kako govori u naš život. Jedan čovjek je rekao, Bog kada nama govori, nikada ne govori našoj paloj prirodi. Nego uvek govori našoj novoj prirodi. Ej, ti si nova osoba u Hristu, možeš ti to. Pao si 100 puta, idemo još to prvi put. Da. Kako bi to bilo lepo kada bi tako razgovarali u braku. Sa toliko strpljenja i tako dalje. Znači, nemojte se sekirati ako prepoznate ove stvari u svom odnosu. Svi i mi imamo tendenciju ovako. Neki put ne možeš da iskontrolišeš sebe. Emocije su, ti umoran si, već su svi uzeli od tebe, svi koji su trebali da uzmu. Dođeš kući, već si umoran, prazan i onda se iskališ na nekom koga najviše voliš. Nažalost, to tako često bude. Ne, često, ali sam ja na vreme. Ali koristimo te reči. Znam da je to teško. I možda ćete ići da gledate da li deo od mašine još uvijek stoji. Ali kad čujete nešto pozitivno, uhvatite to. Uhvatite to. Koliko znate ljudi koji mogu da kažu, e, meni ne treba ohrabrenje. Svako na svetu treba ohrabrenje. Svako na svetu treba Boga i treba ohrabrenje. Nema čovjeka koji može da kaže, ja to ne mogu. Prema tome, ako se mi međusobno ne ohrabrujemo, zašto mislite, pa gde ćete naći ohrabrenje? Pa ko će te ohrabriti ako ne osoba sa kojom živiš u braku? A koga ćeš ti da ohrabriš ako ne osobu sa kojom živiš u braku? Ima smisla ovo što govorim, a? Prvi jahač. Kriticizam. Ako se ne zaustavi, dolazi drugi jahač koji se zove prezir. Prezir. Prezir je oblik nepoštovanja. Ne biste verovali koliko bračnih parova prezire jedan drugoga. Preziru jedan drugoga. I živi u toj nekoj atmosferi prezira, odbacivanja, taj sarkazam i taj cinizam. Pomenuo sam Lady Ashtor i Winstona Churchilla, njihov način komunikacije. Prezir ima mnogo lica i pokazuje se na različite načine.
nazivamo jedan drugoga uvredljivim imenima. Kada razgovaramo, pa čak i u javnosti, pred prijateljima, pred rodbinom, govorimo ružno jedan o drugome. Iza toga stoji prezir, ismejavamo jedan drugoga, ismejavamo jedan drugoga, ponižavamo jedan drugoga, prezir stoji iza toga. Ponekad se to pokriva humorom. Pa napravimo kao neku šalu gde želimo da pokažemo našeg partnera u nekom negativnom svetlu. Ali to kao šala. A to isto boli. I nikad se nemojte šaliti na račun svog supružnika u društvu. Nikada. Čak ako imate dobru nameru, to neki put može da ispadne. Čak i stvari koje ja delim sa vama iz našeg odnosa, ja uvek pitam Gocu, jel, šta misliš, mogu da podelim ovo, da kažem ovo, jel se ti slažeš sa tim? Nikad ne delim nešto iz našeg života, a da se prvo nas dvoje to ne dogovorimo. Zašto? Zato što ne želim da se ono osjeća posramljeno ili iznenađeno ili takve stvari. A i ne želim da ćutimo dok ukolimo do Beograda posle. Da, ali to je tako. Zaista, to je tako. Ne pretvaramo se da imamo savršen brak kad nemamo, ali učimo i dalje, ali je važno da tako pokažemo poštovanje jedan prema drugome. Ne delim nešto što skoro smo govorili na jednoj konferenciji pre dve nedelje u Bosni za bračne parove, nešto je bilo. Ja govorim i setim se da bi baš bilo dobro da kažem nešto i na sred govora ja kažem ljudima sačekajte i pitam nju, mogu da podelim to, ona kaže može i to je to. Onda su mi ljudi rekli, to je tako lepo, kaže, bilo što si to uradio. Pred svima tako si stao i pitao si za dozvolu da li možeš to da podeliš i takve stvari. Ok, idemo dalje. Prezir je oblik nepoštovanja i može da se izrazi na mnogo načina. I bez reči, kolutanjem očiju. Dok vaš supružnik govori, vi kolutate očima. Izrazom lica. Tako da puno stvari mi govorimo u stvari i bez reči. Zašto je to opasno? To je u stvari otrov za svaku vezu. Krajnji proizvod prezira je gađenje. Kada osoba kaže, osobe koje su u braku kažu ne mogu više da podnesem način na koji žvaće. Ne mogu da podnesem njegovo prisustvo. Ne mogu da budem u istoj sobi sa njim. Nervira me sve što je kod njega. Ne mogu da podnesem njegov dodir. A sve je počelo od kriticizma, od prezira, i onda smo na kraju stigli da smo u braku, a osjećamo gađenje jedan prema drugome. Kakva lepa atmosfera u kući za podizanje dece. Je li tako? Može. Omalovažavanje partnera. Pa jeste, to je jedan deo. Da. Samo što ovo ide još dublje. Da. A to su sve neki simptomi. Da. Da, ta ti ne vre, ta pusti ženu, šta ona priča, pite mene, ono to. I kad rešavamo neki konflikt u stvari, tu se najbolje vidi koliko mi poštujemo ili preziremo jedan druga. Jer ako mi rešimo konflikt, tako ga rešimo da ja ispadnem u pravu, a druga strana ispadne glupa, je li to dobar način da se reši konflikt? Pa ništa nismo rešili onda. Samo sam ja ubedio da sam ja uvek u pravu, a da žena. Imao sam jednog čoveka na savjetu, on je 36 godina u braku, koji je javno rekao da za 36 godina ništa loše nije uradio. Žena njegova čupa kosu pored njega i sve to, on kaže, što, ajde reci mi šta sam loše uradio. Za 36 godina nikad ništa nisam pogrešio. Tako da, eto vidite, ima i savršenih ljudi. Koji dođu kod bračnog savjetnika. Da, nadam se da to nije slučaj kod vas i to sve. Kriticizam, prezir. Može dva, ajde. Za ovaj kriticizam, reći kao što su dobro je, ali možeš bolje. Šta? E, pa evo ovako. Dobro je. Evo, može da bude jedno i drugo. Ako kažemo, dobro je, ali znam da možeš bolje, dobro je, ali može i bolje. Znači,
si, ali kad tako kažem, duh koji stoji iza toga, motiv koji stoji iza toga. Da. Da. Mislim da je opet i od raspoloženja te osobe koja sluša te reči može to da zavisi. Može ponekad mi... to je sad tako dobro. Da, shvatim te. Tako je, jer ponekad mi imamo, opet kažem, tu sklonost... Da, negativno. E sad, evo sam... ovo će vam mnogo... Slušajte, ako sve zaboravite što sam pričao do sad, ovo sam što ću reći, zapamtite. To sam nazvao dominacija pozitivnih misli. Tako sam to nazvao, dominacija pozitivnih misli. Šta to znači? To znači ovo. Ja znam da je moja žena dobronamerna prema meni. Ona me neće namerno povrediti. Ona me neće namerno uvrediti. Ona mene voli. Ona je dobronamerna prema meni. Zašto je ovo važno? Povredit će te žena i reći će te stvari koje će ti zaboleti. Ali ako ti u malom mozgu, u pozadini, držiš to upaljeno svetlo, ona je dobronamerna, mnogo će te manje boleti i neće se ni zalepiti to za tebe. Jer znaš da u pozadini svega toga ona ima dobre misli za tebe. Dominacija pozitivnih misli. To je jako bitno. Tako da neki put i kad meni nešto goca kaže, možda ja to protumačim na pogrešan način, ja sam programiran na negativno i na kritiku, ali kad se ja setim, aha, ali ona je dobronamerna prema meni. Čak i kad pogreši, naravno će pogrešiti, žene ponekad pogreše, znate to, ponekad i kažu nešto što ne treba, lakše to prihvatiš. Zato što imaš taj stav, tu dominaciju, da je tu ljubav dominantna. Nije osoba savršena, ali ti želi dobro. I ono, kad dođu do takvih ispadanja iz sistema, lakše se vratimo. E sad, kao što postoji pozitivna dominacija, postoji i negativna dominacija misli. A to je kad ti neko nešto kaže u najboljoj nameri, ti kažeš, što mi sad to govori? Ono? Šta hoće ti me da postigne? Ono? Znači, odmah zauzimam defanzivan stav. Odbrana. Šta je sad? Znači, nešto nije dobro. Nešto, svaku reč onda merim. A šta je mislila kada je to rekla? A gdje je gledala kada je to... Pa da li je stvarno tako? Razumete to negativno, dominacija negativnih misli, e onda te to izbaci skroz iz takta. I to su jako bitne stvari. To su mi neki od posljednjih mojih ličnih zaključaka vezano za brak i porodicu. I to nisam zapisao, baš sam želeo to da vam to kažem. Znači, pozitivno dominacija pozitivnih misli. A kako sa Bogom to funkcioniš? Je li Bog dobar? Nemojte svi u glas, ono. Je li Bog dobar? Da. E, pa vidite kako je važno da to bude dominantno u nama. Bog je dobar. Pa ti se onda dese stvari koje nisu prijatne. Pa se pitaš, čekaj, zašto ono? Prva asocijacija je da sam ja u grehu, ono, nešto, šta radim pogrešno? Ali ako imaš tu dominaciju, Bog je dobar, znači ipak je Bog u kontroli, iz nekog razloga Bog dozvoljava neke stvari da se dese, možda ću nekad znati zašto, možda nikad, možda samo u večnosti, ali ako je Bog dobar, pa to mi pomaže da hodam dalje sa njim onda. Zato što je on dobar. I onda mi je lakše da čuvam veru u teškim momentima, a svi imamo teške momente. Periode, teška vremena. To je sve realan život. Ako ja nisam siguran da je Bog dobar i nisam siguran da Bog ima dobro za mene, onda ću mnogo ozbiljnije shvatati sve te loše stvari. Onda loše stvari koje dolaze mogu da me slome i odvoje skroz od Boga. Jer mi je u magli Božja dobrota. Jer nešto drugo je dominantno u celoj ovoj priči. Vidite kako su stvari jednostavne. Samo mi ljudi to nekako zakomplikujemo i to. Dominacija pozitivnih misli. U stvari, da, reci. Ali to ono nije bitno šta ti je rečeno, ali ko ti je rekao. I kako ti je rekao, da. Gledajte, komunikacija postoji verbalna i neverbalna. Verbalna su reči. Neverbalna možda bude pisana je reč, i govor tela. Govor tela spada u neverbalnu komunikaciju. I ponekad i govor tela šaljemo jaču poruku nego reči.
Evo vam primjer. Neko vam govori najveće tajne iz svog života. Razumete? Otvorio vam se, ono, govori vam, deli ono teške neke stvari i vi ga slušate. Ne govorite ništa. Ja sam rekao nešto? Ne. Rečima ništa. A koju sam poruku poslao? Nisam prisetan. Dosadan si mi, brate, daj skrati. Nezanimljiv. Razumete? Da. Tako da, ćutanje mi postižemo puno toga. Neki put ćutimo iz inata. Neki put zato što smo ljuti. Neki put zato što mrzimo. Ćutanje je univerzalni jezik. Za mnoge stvari. Tako da je važan način kako govorimo i stav koji stoji iza toga. Ako mi kažemo dobro je, moglo je bolje, sa ciljem da pohvalimo, to je okej. Okay. A to isto možemo i da kažemo i sa ciljem da nekog sahranimo. Znači, to jeste tako. Mogu ja nešto da pitam, zakačila sam svoje misli ono kad si rekao da prosto ne gađenje, ali recimo, dobro. Naprimjer, kada neko mljacka ili srče ili sad, dobro. U kome je problem? Mislim, ja smatram da je to nekulturno i sad ako dobro. To meni smeta i ako meni to, kako bi rekla, prosto gadi mi da. Se, koje je pravo? Treba ja da se promenim ili recimo, ne kažem da Daniel to radi? Da, razumem. Da. Da. Ja stvarno kulturan, ali to hoću da kažem, da. Gdje je ta granica, ono, koji okay. je moj problem? Da. Evo ovako, evo pitanje za sve vas. Evo pitanje za sve vas. Neko jede supu ko da traktor vozi. Šta je zamerka, a šta je kritika u tom slučaju? Ajde da vidim. Zamerka bi bila, izvini, molim te, stvarno, budi malo tiši. Dobro, može da bude, jedna. Ne mogu da se koncentrišem na svoj tanjir, a? Dobro. Čekaj. Ajde da vas čujem još. O meni pričate ovdje. Znam da uživaš, ali možda nekome još smeta za stvarno. Šta je to? Zamerka. Zamerka, dobro. Znam da uživaš, da tako ručaš. Ali možda nekome smeta za stolom. Mhm, dobro. Super. Možda bi zamerka bila, mislim da je to nekulturno i da bi trebao malo da vodiš računa. Ali to je istina. Je, a istina je. A da. Pa sve što kažemo, sve je istina ovo. Jer mi se ne pretvaramo, onda nismo iskreni. Ako sada kažem pravimo se nam to ne smeta, on to nije to onda. A šta bi bila kritika? Kriticizam na to. A? Ako si nekulturan... Kao traktor. Nerviraš me kad tako jedeš supu. Dobro, može da bude. Možete vi bolje od toga. A? Šta bi bila kritika? Kriticizam. Na primjer... Obično je tako kao, pa te nije mama naučila... Dobro. Da. Ili... Ne mogu da verujem da si tako primitivan. Naprimjer, napadamo karakter, znači ne napadamo to što radi. Karakter napadamo. Ti si traktor. Ne mogu da verujem da si tako primitivan. Pa si zašto s medvedima, ono? Evo, to je. Deset godina ti povtaram ti se ne gore. Kad 10 godina se jednu zboru vam to Okej. Znači, gledaj, konkretno za ovo pitanje, naravno, mislim da to spada u domen neke kulture i ponašanja za stolom i bontona, tako da je sigurno, možda kad smo kući malo se opustimo, pa ako je još i vruća supa, pa ono, ali kad smo u nekom nejavnom mestu ili sve, trebalo bi da vodimo računa. Tako da, da. Jel vi razumete šta je zamerka, šta je kritika? Zamerka je kad ukažemo lepim na nečije ponašanje koje nas iritira, smatramo da nije ispravno, koje nas je povredilo. A kriticizam je kad napadaš karakter te osobe. I to je mnogo bolnije i mnogo opasnije. Jer posljedice po to su, druga strana reaguje mnogo burnije na kriticizam i kad lično se osjeća napadnuta. To je dobar početak trećeg svjetskog rata.
Ok, treći jahač. E sad, treći jahač, nisam uspio da nađem bolju reč, ovo sam nazvao defanzivnost ili pucamo iz rova. Znate, ono prvi svetski rat. Sad ću objasniti što znači defanzivnost. Defanzivnost znači ispada kao da se branimo u nekoj raspravi, a u stvari mi napadamo. To je vrlo prikriveno. I ne donosi nikakav rezultat. Napad je najbolje odbrana. Pa, recimo, tako. Ali evo, znači, to znači da mi stalno okrivljujemo jedni druge. Znači, ja kažem Goci neku kritiku, ona mi uzvrati s nekom drugom kritikom koja nema veze sa tim o čemu sad pričamo. Ali mi uzvrati, zato što ja nju napadam, ona se osjeća ugroženo, ona napada mene. Koristi drugo oružje i drugu temu, ali nije bitno, bitno je da uzvrati. I sad to izgleda kao da se mi branimo, a u stvari ne branimo se, nego napadamo. Evo, sad ću vam dati neke primjere da vidite kako to izgleda. Nikada ovaj način komunikacije ne da pozitivan rezultat, jer u suštini mi ništa ne rešavamo. Ja sam napadnut, i ja napadam, i ona je posle napadnuta, ona mene napada i to tako funkcioniše. Razmenimo par rečenica, par napada i svako se povlači u svoj rov. Ako ona ispali tri metka, ja vratim tri metka i to je to. Razumete ono? Znači, to je tako funkcioniše. Pa, na primjer... Da, to je ono. Na primjer, evo ovako. Žena kaže, baš me je povredilo ono što si o meni rekao pred drugima. A on kaže, ma ja ne mislim da sam bilo šta pogrešio. Nema da kaže, čekaj da razmislim da li je to stvarno tako, šta te je povredilo, zašto te je to povredilo. Ne, znači nema vremena za to. Znači on je doživeo napad i on se odmah brani tako što skida odgovornost sa sebe. Ne, ja ne mislim da sam ništa pogrešio. I tu automatski se razgovor smislen završava. Svaki dalji razgovor je novo pucanje i samo produbljujemo problem. Evo bolji primjer. Na primjer, žena kaže, pa ti mene nigde ne izvodiš. A on joj kaže, pa i ti si prestala da kuvaš. Razumete? Znači, ona je rekla iskreno nešto što joj smeta, on ne želi da prihvati odgovornost, on se osjeća napadnut i on sad ubacuje nove argumente. Novu municiju ubacuje, veće kalibra. Znači, i kako da rešiš problem ako tako razgovaram? Ti i ne dodirneš problem, samo se još više. A sad zamislite da se sve to izgovara u atmosferi kriticizma i prezira. Ovo je užas. Ovo je užas. Mislim, zvuči smešno ovako. Ali zamislite atmosferu prezira, gađenja, kriticizma. I onda svake reči razmenjaju. A imam još tu neke stvari. Komunikacija je ovdje kao tenis. Znate tenis, ono. Sve što nam ovaj druga strana servira preko mreže, mi sve vraćamo. Ništa ne uzimamo. On nama lopticu, on nama backhand, mi njemu forehand. Znači, to samo bacamo lopticu. Samo bacamo lopticu i nove argumente izbacujemo koji nemaju veze sa raspravom, ali bitno je da se mi odbranimo. I nema rešenja. Opet kažem, zamislite kako to izgleda kada se međusobno okrivljujemo bez prestanka. Stalno tražimo izgovore i okrivljujemo jedan drugoga za sve. I ništa ne možemo da rešimo. I četvrti jahač. Ja bih rekao najopasniji. Svaki jahač je razorniji i razorniji. Četvrti jahač je ravnodušnost. Ravnodušnost. Nema više ništa od onog našeg trougla. Više nam postaje apsolutno svejedno. Da li smo u braku ili nismo, hoćemo rešiti nešto ili nećemo, apsolutno je svejedno. Nemam više snage da po stoti put pričam o istim stvarima. Ne osjećam više ništa za ovu drugu stranu. Totalno sam anesteziran, ravnodušan i to je najgore. Neki put volim da se ljudi posvađaju kad dođe na bračno savjetovanje kod mene. Pustim ih da se posvađaju neki put namerno, jer način na koji se svađamo isto puno govori o nama. Da vidite žene koje ćute, ovako ćutljive su, ali u svađi muž i pudlica, oni su buldoge ono. A uopšte tako ne izgleda.
Jedno sam imao čoveka na savjetovanju, fitness trener. On i fitness trener žena. On nema mesta na kom nije istetoviran. Čak i ovde ima nešto pisalo mu je ovde po obrazu. Neke stvari, znači sve, svuda neke tetovaže. Zašto se došli na savjetovanje? Zbog nasilja u braku. Ja gledam njega, nabildovan, istetoviran, meni već žao one žene. Onda mi počnemo da pričamo, on je žrtva. Kaže, mi se posvađamo, ona meni izlupa šamare, on priča to sve. A ja se bojim, kaže, jer jednom ako je udarim, neće više ustati. I ja kažem, pa kako to izgleda? Kaže, pa tako u hodniku, nekako u hodniku se kaže najviše svađamo, tu se kaže, onako nađemo. I onda, onda ona pobesni, ona me udara, kaže, ja onako, ja stojim, ona me udara, onda ja onako zagrlim, ne daj što je volim, nego da je sklopi ruke. Onako tako je držim, ona vrišti, psuje, tako ja je držim dok se malo smiri, onda je tako pustim i to je to. Tako, nisu se svađali kod mene. Tako da neke stvari koje su mislimo da su očigledne ne mora da znači da tako to funkcioniše. Da se vratim na ravnodušnost. To je krajnji stadijum gađenja i prezira. I nećete verovati, muškarci su skloniji tome. Da ignorišu žene. Da se zatvore u sebe. I, što je vrlo važno da razumemo taj izraz, emotivno odu iz jednog odnosa. To možda bude i sa ženom iz tog slučaja. I dalje su u braku, ali su emotivno razvedeni. Znate koliko ljudi ima koji tako žive? I po crkvama i van crkve. Koji su se emotivno povukli iz odnosa, više apsolutno ništa ne osjećaju jedan za drugoga. A zajedno žive, spavaju u istom krevetu, jedu za istim stolom, odgajaju istu decu. Dobrodošli u pakao. Tako to izgleda. Ne treba vam niko da vam priča o paklu. Ako ste u tom stadijumu, znate šta je pakao, jako dobro. Jako dobro. Ravnodušnost se pokazuje i kad ćutimo, izbegavamo čak i kontakt očima, prezir. Zašto da gledaš u nešto što prezireš? Dotle daleko to može da ide. Ignorišemo sagovornika. Potpuno nam je svejedno da li ostajemo zajedno ili završavamo svoj odnos. I ova faza se uglavnom nalazi kod brakova koji su duže godine u braku. Jer da bi se sve ovo razvilo, potrebno je vreme. Teško ćete naći osobe koje su 2-3 godine u braku da se tako brzo prošle kroz sve ove faze. Da su ih ovi konji opustošili. To treba vreme za to. Treba vreme za ovo. E sad, ravnodušnost ne mora da znači da je automatski kraj jednog odnosa. Ali kada ovaj jahač umaršira i kad se odomaći, teško ga je isterati napolje. Teško ga je isterati napolje. Svi mi ponekad osjećamo ravnodušnost jedan prema drugome. Ne na ovaj bolestan način, već jednostavno mi mislimo i neko nas je ubedio u tome da ljubav znači stalno leptirići u stomaku. I sve performanse su na 10, 10, 10. Kad pomislim na ženu, 10-ka. Kad ona pomisli na mene, 10-ka. Kad god smo zajedno, 10-ka. Kad spavamo u krevetu, 10-ka. Nije tako. Osim ovog zadnjeg, šalim se. Ali nije tako. Imamo periode kad i dalje volimo jedan drugog, ali nemamo leptirići u stomaku. Zašto je to tako? Zato što se ljubav menja. Ljubav nije ista u prvoj godini braka. I u 10. i u 20. i u 30. I dalje je prisutna. Bilo bi dobro da je prisutna. Ali ona menja svoj oblik. Kako menja oblik? Onako kako mi rastemo i kako se mi sazrevamo, tako se ljubav menja. U početku ona je ko neki potočić. Žubori, uvijek neka akcija, leptirići u stomaku, uvijek smo onako, sve ono. Vremenom to prestane. Ali to ne znači da se ne volimo više. Vremenom ljubav postaje dublja, mirnija, stabilnija. Možda nemamo leptiriće u stomaku svaki put, ali dalje postoje ta neka osjećanja. Ako nemamo leptiriće, to ne znači da se više ne volimo. To ne znači da smo ravnodušni. Tako da, ako ste ponekad
ravnodušni u pozitivnom smislu jedan prema drugom, to ne znači da imate ozbiljan problem. Stvari koje, ono što sam naučio iz našeg iskustva i iskustva drugih, jeste nerazjašnjeni konflikti ubijaju tu radost i donose ravnodušnost. Umaraju nas u stvari. Svaki konflikt koji ne rešimo, on je svuda. Gde god idete, taj konflikt ide sa vama. To je kao oblak koji ide iznad vas. Vi levo, on levo. Vi desno, drugima sija sunce, vama pada kiša. Razumete? Onda zamislite nekoliko konflikta koji nisu rešeni, koji su otvoreni. I ti oblaci idu iznad vas. I menjaju atmosferu u vašoj kući. A kad ih rešite, onda ponovo sija sunce. E tako to funkcioniše. Sa ovim uskoro završavam. Šta je najveći problem, jedan od većih problema koje ja vidim u savjetovanju bračnih parova i ljudi koji su u crkvi i pogotovo van crkve, nema razlike u ovome. To je emocionalno udaljavanje. Ljudi nemaju neke velike konflikte, nemaju neke velike svađe, ali jednostavno vremenom oni se udaljuju. Udaljuju zbog obaveza na poslu, zbog obaveza prema deci, zbog nekih ciljeva koji su postavili. Oni nemaju vremena jedan za drugoga. I žive po navici, po rutini. I tako to prolazi vreme. I to se u početku uopšte ne primećuje. Čak i oni ne primete. A onda posle 10-15 godina takvog života, ujednom se probudimo i izvini, ko si ti? Šta je radio s tobom ovde? Pogledaš u svoje srce, apsolutno prazno prema toj osobi. Ništa u zadnjih 15 godina lepo se nije desilo. Nikakva neka lepa uspomena. Emocije, ma kakva desetka, jedva su na nuli. I onda se pitaš, ja sam napravio dobar izbor, ja sam možda pogrešio, gde sam pogrešio, gde su stvari krenule po zlu. Mnogo vidim takvih osoba koje dolaze na savjetovanje, kažu, nema mi nekih velikih problema. Mi super ove tehničke stvari, mi sve završamo oko dece, kuća, hrana, sve tu savršeno funkcioniše, ali nema te intimnosti i bliskosti. I onda kad mi dođu takvi parovi, ja ih pitam, kad ste zadnji put nešto uradili za sebe? Lično za sebe i za svoj odnos. Vi kao muž i žena. Uobičajena reakcija je, zamisle se, žena počne da plače, muškarac kaže, skoro nikad. Prema tome, svi mi možemo da budemo u opasnosti da se emotivno udaljimo jedan od drugoga. Tako da želim da vam kažem, obratite pažnju na to. To dolazi tako podmuklo, skoro nevidljivo. A onda odjednom, paf, čekić u glavu i oči ti se otvore i vidiš jednostavno. To nije nikakav greh da si nešto loše uradio. Ako možemo tako da kažemo, ja bih to više rekao da je to greh propusta. Nisi uradio nešto što si trebao da uradiš. I sada je to došlo na naplatu. Jednostavno, to je tako. Sada je to došlo na naplatu. Tako da vodite računa, ne dajte da vas stvari razvoje. Ne dajte da vas deca razvoje. Najvažniji je odnos u porodici, odnos između muža i žene. Pa tek onda dolaze deca. Verujte mi, to je istina. Ako ste se nekad vozili avionom i onda vam kažu one pravila šta se desi, ako padnem u more, ovo su izlazi, ako padne pritisak, izađu one maske. To znači da se nivo kiseonika u kabini smanjio i potrebno je da stavite masku. I uvek se kaže, majka stavlja masku prvo kome? Sebi, pa onda detetu. To je pravilo u avionu. To važi i u braku. To nije sebično. Jer ako ti i tvoj muž niste dobri, deca to osete. Džaba sve onda. Sve žrtve za decu su onda džabe. Znači, najvažniji odnos između tebe i tvog muža, između tebe i tvoje žene, to je najvažniji odnos sa druge strane. Čuvajmo se toga. Šta je rešenje? Šta je rešenje kod emotivnog udaljavanja? Ajmo da se setimo, vratimo se na početak. Moramo da se vratimo na početak. Zašto smo se odlučili za brak? Šta nam se dopalo jedan kod drugoga? Jedini način da se to ponovo povrati je da se vratimo na početak. Da. Tako je. Znači, vratimo se nazad da vidimo gde su stvari krenule po zlu.
I odatle počinjemo da radimo. I onda pitam ljude, što ste se zaljubili? Šta vam se dopalo jedan kod drugog? Ja, pa on je bio takav. Obično kažu bio. On je bio takav, pa ovakav, pa, a ona je bila takva, pa sve to, to sve. A u suštini oni su i dalje takvi, samo što su izgubili to iz vida. To je za njih, zamrznuli su se tamo u dalekoj prošlosti, sa početka veze kada je sve bilo lepo i uzbudljivo i sad je dalje to tu, samo više kao da nisu oni. Tako da to, znači, to postoji način kako da se to ponovo oživi. I to je dug proces, jer nisu se preko noći udaljili i ne mogu ni preko noći da se te emocije ponovo povrate. Ali postoji nada. Završavam sa ovim. Mi imamo Boga i to je velika stvar u celoj ovoj priči. Nisam mnogo pominjao Boga u ovom današnjem izlaganju, ali je, verujem da je svima jasno da je Bog temelj jednog braka i jednog odnosa. I brak po Božijoj volji bez Boga ne može da funkcioniš. Bog mora da bude taj temelj. Postoji duhovna strana braka i jednostavno to mora da se gaji. Ponovo vam to ponavljam, par koji se moli zajedno, ostaje zajedno. To je tako. Kada ljudi imaju krizu u braku, molitveni život odmah puca. Nerazrešeni konflikti, molitveni život više ne funkcioniše kao što bi trebalo da bude i polako se gasi. Zato je važno gajiti duhovnu stranu braka. Čitajte Bibliju zajedno, molite se zajedno, razgovarajte zajedno, gradite tu bliskost i čuvajte se tih praznih emocija i tog međusobnog emocionalnog udaljavanja. Odatle nastaju posle i prevare i razne druge stvari u braku, to se sve onda dalje širi u nekom pravcu kome ne želimo. Tako da nadam se, hvala vam što ste bili strpljivi danas. Nadam se da je ovo bilo korisno za vas i da ste zapamtili domaći koji sam vam dao, ili tako? Sjećate se onih trouglova, pokušajte da nacrtate svoj trougao sa one tri strane, strast, intimnost i vernost, tako je. I prepoznajte ove jahače koji žele da ugalopiraju u vaš odnos. Tako to počinje možda nevino, naivno, a kraj je užasan. Nadam se da vam je ovo bilo korisno. Bilo mi je drago da delim ove istine sa vama. A imam nove teme za sledeći put. A to neću sad da vam kažem. Tako da ovo sad, zovite nas opet da dođemo. To je poruka ove. Zovite nas opet da dođemo. Tako da, ljudi, samo bih želeo na kraju da se pomolim za vas. I da završimo i malo imamo vremena za pitanja i odgovore i neke vaše komentare. Voleli bi da čujemo nešto od vas, ali prvo da se pomolimo. Gospode Bože, ti koji si stvoritelj braka i svakoga od nas, nas najbolje poznaješ i najviše nas voliš. Toliko si nas voleo i voliš da si dao tvog sina da umre za nas. I hvala ti za novi život, hvala ti što si nas pronašao tako daleko u mraku od tebe, ali si nam dao novu šansu, dao si nam novi život. Hvala ti za tvoga duha, hvala ti za nanovo rođenje, hvala ti za tvoju reč i tvoga duha koji nas upućuje u tvoju reč. I brak je jedan odnos koji je uspostavljen od tebe i mnogo je napadan u ovom vremenu i bit će još više. Gospode, molim te da nam pomogneš da sve ono što smo danas čuli stavimo u praksu. Pomozi, Gospode, da čuvamo svoju ljubav, da je produbljujemo, vernost, istrajnost, hrabrost, sve ono što nam je potrebno za jedan dobar brak. Čuli smo stvari koje treba da radimo i stvari koje treba da se čuvamo. Tvoja reč kaže, uzalud ne spava stražar ako Gospod neće da čuva grad. Ja te na prvom mestu molim da ti čuvaš brak svakoga od nas. Da ti budeš ta prva straža i da budeš onaj koji ćeš nas hrabriti, menjati tvojim duhom i pomoći da zaista razvijamo jedan zdrav odnos na tvoju slavu. Jedan zdrav odnos gde ćemo biti zadovoljni u tom braku. Ne da opstajemo i da preživljavamo na nekom minimumu, već da zajedno otkrivamo lepotu jednog zajedničkog odnosa sa tobom i lepotu dubokog odnosa jedan sa drugim. Pomozi nam u tome, Gospode. Pomozi nam protiv naše sebičnosti. Pomozi nam, Gospode, da služimo jedan drugome i da to budu dela ljubavi.
dela ljubavi. Ti si rekao da je najveći onaj koji služi. Zato, Gospode, predajemo tebi naše brakove, našu decu, molimo za tvoju zaštitu, za tvoj blagoslov i da svi zajedno kao pojedinci, kao crkva, kao tvoj narod rastemo u spoznanju ovih istina i da otkrivamo tu veličanstvenu lepotu braka koja je rođena u tvome umu, a nama si dao tu priliku da je živimo. Neka je blagosloveno tvoje ime. Amen. Amen.